Generalni sponzor serijala Kuća od srca, Forma Ideale. Gledali ste. Poverenje da će se kuća napraviti se vratilo u ekipu. Imate sreće, imamo ekipu koja će izaći za 3 dana na teren. I mi ćemo imati kuću za 6 dana. Porodica i dalje ne zna za Jelenin i Žarkov plan brze gradnje. Kad oni misle da dođe, pet? Negde u ponoć. Pa do mi... Da radimo prema meseci, ne? Idemo dalje, ali moramo da skinemo maler. Hvala Bogu, ja sam rekao kad budem skinuo maler, jer su nas ovde sa 3 stovrišta oterali. Pa stigao je ljubavi beton, jesi ti sumnjao? Ajde, moram da radim sad, stvarno, stigao je beton, mirno spavaj. Idemo da utovarujemo, ajmo utovar, ovo je sve spremno, idemo na utovar, ajmo. Materijal se nabavlja, radovi počinju i došli smo do osveštavanja temelja. Neka je sretno i blagosloveno ovo delo ugodno Bogu, osvećenje ovih novih temelja i neka Bog blagoslovi i ovaj serijal Kuća od srca. Volio bih da odemo jedan dan zajedno, ako moguće da palimo sveću gore na groblju. Može, brate moj. Rajkovu želju Žarko je ispunio, međutim, tamo ga je sačekala nova informacija. Slavica je imala nijednog brata koji je iz one afere nestalih beba kojeg je ona tražila. To je neka želja bila njena da ga uvek nađe. Prioritet nam je da kuću izguramo do kraja. A ako je negde neki nedosanjeni san, da probamo da ga ostvarimo. Hajde, vidjet ćemo šta možemo da uradimo, ništa ti ne obećavam. Da li će se Slavicina poslednja želja ostvariti? Menjamo stari život za novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Menjamo stari život za novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Radni narode, hoćemo li da radimo? Kuća od srca. Posle ozbiljne borbe po stovarištima rezultati se vide. Prvi na gradilište su došli naši stari prijatelji Aquasan. Na našu sreću uključila se i firma Legi koja će da postavi ogradu. A naravno tu su i naši veliki prijatelji iz Lučana, a to je Maksima Lučani sa velikom paletom svojih proizvoda. A novo u njihovom bogatom asortimanu je i stiropor, koji su počeli da proizvode i koji ima odlične karakteristike. Međutim, da bi se kuća završila do kraja, potrebno je još mnogo materijala. Zato Žarko obilazi sva moguća stovarišta po Beogradu. Serijal i dalje ima problem na stovarištima kao i prvog dana. Čini se da, kako vreme odmiče, da je sve teže i teže. E, da vidimo sad, vidiš, ovi su naši moji sugrađani, beograđani moji. U centru grada ovde drže stovarišta. Vidite kako je to lepo sređeno, sve da to doterano, svako ima svoje mesto. Vidiš, i svi imaju materijala. Idemo prvo stubove na krajevim, pa ćemo onda zidove. Ide dvoje da nanose lepak, dvoje prave lepak, ostali dodaju. Nemoj da bude samo jedan stub. Znači, idi jedan na njega, podeli se drugi na onaj tamo da ide. Ajmo ruke. Ajde, na tri, instadom. Jedan, dva, tri, instadom! Ne može jedno pitanje? Ne. Treba nam malo OSB-a? Ne. Ne, a? Dobro, druže, hvala. Ajmo daj. Ništa bre, što mi se izvinjaš. Na gradilištu vredni ljudi iz Insta doma formiraju uglove nove kuće porodice Bosanac. Bacite svima menac, ja vam kajem. Neće ovo niko dinara dati. Pa odlično, pa i ja i to ću. Ovo si veliki Srbi, brate. Niko ti dinara neće dati. Džaba kuća velikog srca. Pa da. Ja sam Digonan Stanović i to ti je to. Znači, ovdje gledaju samo dinar da stavim uđe. Pa to da ti neko pomogne. Ja vidim. Jedno krvi mogu da ti dam ja, a ostali teško. Dobro, brate, hvala. Hvala ti, brate. Vjerujem, brate, nemaš tjeba ovo. Ono što u ovom momentu hrabri sve na gradilištu je ekipa Insta doma, koja je formirala zidove i dovezla ih na ugradnju. Daćemo nešto. Sigurno ne? 100%. Koliko može nešto? Pa evo sad da vidim samo sad. Ajde, sam čunic. Koliko može ovo SBA? Da li te dobodemo bar jedno od ovih?
do ovih ovde, ovde... Možemo vam dati 30 kvadrata. Bravo, brate, hvala ti. Hvala ti, majstore, padli mi na grudi. Posle nekoliko sati potrage materijala, Žarku se osmehnula sreća. Žarko je uspeo da nađe jedan deo OSB ploča za pokrivanje krova, ali to nije dovoljno. Potrebno je 130 kvadrata. Gvožđara, bib. Jeste. Gvožđara, bib, Bulevar oslobođenja 56. Znači, ovo je Bulevar oslobođenja 56. Beograđe, kada kupujete, kupujete u ovim prodavnicama. Nemojte kupujete kod drugih. Zato što su ovde ljudi velikog srca i ovde treba kupiti. Gradilište za sada napreduje, ali nikako ne smemo da zaboravimo da smo kod porodice Bosanac imali 10 dana za ostatka, što nam sada predstavlja ozbiljan izazov. Borba se nastavlja. Problem nam je samo OSB, da. Da, 130 kvadrata OSB i onda je kompletirana kuća. I sad? Znači, jedan deo ćemo dati, tu nekih 30%, nađete 300 varište, još imate ovde. I to je to. Kako se zove firma? Stovarište Čamđija. Stovarište Čamđija, nemojte da propustite Stovarište Čamđija na ovaj put za Lazarevac, je li tako? Ribarska magistrala. Broj? Broj 202, vodi se na gornji put. Znači, Ibarska magistrala, broj 202, Stovarište Čamđija. Ovde možete naći sve za građenje jedne kuće. Od gvožđa, greda, bloka, simporeksa, crepa, OSB-a, od temelja do krova sve na jednom mjestu, i fasade. A što je najbitnije, ovde su ljudi velikog srca i to treba da zna Srbija. Kod firme Instadom baš sve ide kao i u nazivu firme. Brzo i efikasno. Već su postavili uglove na kući. A kod Žarka, kao u western filmovima. Koliko ti treba? Koliko ti treba? E, to je pravo pitanje. Ovo nisam doživio ni na jednom stovarištu. Da me neko pita odmah koliko ti treba. Pa ne treba mi mnogo. Pola tabla. Kako znaš? Pravimo nekog za ptičice, kućicu, pa mi treba jedan pola tabla. Šalim se. Treba mi, našao sam 50 kvadrata tu na jednom stovarištu, a treba mi ukupno, mi je trebalo 130. Kada oduzmemo 50, onda mi još ostane... 130, ostane mi 80. 80 kvadrata mi još treba. E, možete vi da mi pomognete s nekom količinom OSB? Može. Sa koliko? Osamdeset kvadrata. Je to moguće? Moguće. Ajde. Znači, mudri, kako me pogledao. Je to moguće? Čekajte, je to moguće, ljudi? Čekajte, je to moguće? Znaš, ono kad padne, pa ljubi zemlju, da? Ja ljubim asfalt ovde, jel ovo Neymar, jel ovo Neymar se zove stovarište? Jes, Neymar tim. Neymar tim, bre, pa neka zna Srbija, bre, Neymar tim stovarište, ovako na jedan pita koliko ti treba, bre. A nema svađe, nema rasprave. Molim vas, ugledajte se na ovakva stovarišta. Ugledajte se na ljude velikog srca. Ugledajte se na ljude koji rade odgovorno svoj posao. I ja volim da kažem da bi Srbija bila potpuno drugačija zemlja da je više ovakvih ljudi kao što je Neymar tim. Čini se da sve ide lagano, ali nije baš tako. Za kuću porodice Bosanac mora se pronaći mnogo materijala i svi moraju vredno da rade svakoga dana kako bi stigli rokove. Uspešnost misije kod porodice Bosanac upravo zavisi od uključenja najbliže porodice, Rajka, Ujaka, dede i ostalih. Ekipa Instadoma ostaje do kasno u noć, kako bi sa Žarkom i Jelenom sve stigli da urade. Pazi noge. Da, pazim, pazi. Spuštaj ovde. Šta misliš, koliko sam digao na ruke? Šta misliš? Evo, šta misliš? Koliko sam komada digao na ruke? Tri. Cela tri, a? Tri. Jel tri? Tri. Pa ja ću dva da dignem. Dragi gledalci, jesam digla dva? Jes, brate. Zemir, jesam digla dva? Daj aplauz, ovde. Daj za moju jelu. Ne psuj, bre, ne psuj pred kamerama. Pa dobro, bre. Psuješ pred kamerama. Milanče, vidi za ženu, odmah da je nosiš. Milanče! Gradilište izgleda kao košnica. Svi vredno rade. Samo nedostaju po neki od članova najbliže porodice. Čini se da će sada sve ići kako treba, tako da Žarko i Jelena mogu da se uključe u pomoć oko rešavanja porodičnih problema. Još niče, kad sam bio sa... Kad sam bio sa Rajkom na... Na ovaj... Opi, izvini, moment, sam ja. Kad sam bio sa Rajkom na grobi, znaš?
On meni kaže, a ne bi bilo loše ako bi ti hteo kao da pronađemo tog brata koji negde postoji iz one afere nestalih beba. Sam mislio da ti pitaš možda dedu. Što ja da pitam? Što ja imam? A sve moram ja. Pazi kanap. A čekaj, sve moram? Dođi, ja ću kod tebe da dođi. Čekaj. Ti onako za tvoje ženske strane, poslije malo... Jel tebe čovjek za mene? Idi, pitaj čovjek. Čuti šta se dereš, evo i tu udrža čovjek. Evo, možda su sve čuli sa pričaju nam. Šta se dereš? Derem se lepo ti pažemo. Ti ne umeš ni da tajmu čuviš. Ti ne umeš ni tajmu da čuviš, ne umeš ništa. Čuti bre, malo spusti loptu. Šta se smeješ? Šta ti se smeješ, ne razumem? Ja ću da pitam. Ja ću da pitam. Ja ću da pitam. Šta je problem? Šta je problem u tome da pitaš čoveka? Ne vidim problem. Si toliko sebičan. Sve sebičan da normalno ti si ženska. Šta ajmo da radimo? Daj sljedeći zid, dalje li pitam. Pa ne, pa on će zidove da radi, a ja ove ipave poslo. Deda! Oli! Šta radite? Kaži. Kaži, jelo. Mogu ja sa dedom malo nasamo da porazumim? Može, može, jelo, pričaj, jelo. Hvala. Šta te muči? Dođi, Rajku, kod mene malo, pusti ti Jelenu. Pričaj, šta ti interesuje? Šta te muči? Mi znamo da vi ste pored Slavice imali i još jedno dete. Evo ga i danas dan. I danas dan ga imam u Vranju. Pošto ti ne znaš ni ideje, ni kako je, ni šta je, ja sam ovaj poslao Jelu tamo da vidi sa dedom naš. Šta on misli o celoj toj situaciji i da li se ono slaže, znaš? Da, da. Da li biste vi imali nešto protiv da mi odemo da ga nađemo i da stupimo u kontakt sa njim? No, nemam ništa protiv. On je čovjek za sebe. Što bi se rekao, država za sebe. Ipak imam član porodice i... I negde... Negde je ovaj, zaslužuje da bude ovde i da nam pomogne. A ujedno i da ispunimo taj... Nedosanjan san. Nedosanjan san, da. Ipak je specifična situacija i prvi put imam uopšte priliku da pričam sa nekim ko je prošao kroz sve to. Kako ste se vi uopšte osjećali kada ste saznali sve to? Pa šta, kako sam osjećao, kako sam morao? Ja sam to lakše, ja sam takav tip čovjeka da lakše to sve pa... A meni se upravo ona zbog toga, evo, i glavom, što nije platila. To je sve posljedica prvo toga, pa onda posljedica smrtove čerke, vamo namo i udriješ log i za malo što ne ode glava. Sve ide kako treba, ja bi možda mogu već sutra da odem da provam da ga nađem. Samo da saznam gde šta i kako se čovjek zove. Eto. To ti je to. Moja žena rodila ga. I deto dobilo devetku na porođaju. Znači šta je devetka? To je najveća ocena. Da kasnije njoj to dete ne donose normalno na podoj i onda tu počinje drama. A koji je izgovor? Pa je izgovor kad je ona digla malo džebu više. Džebu, da. A ome to sve. Oni kaže, budite srpi sa vašim detetom, nešto nije u redu. Da bi ona, dok je pojačala to, što kažu, tu džebu i to sve, oni je sad, izvinite, primite naš saučešće, on je preminuo. Što je nama kod meni još onda izazvalo sumnju da to nije tačno. Gorka istina o porodičnoj tragediji pogodila je celu ekipu Kuće od srca. Porodična tragedija gubitka bebe u aferi nestalih beba je na njih ostavila neizbrisiv trag. Kao što već znate, serijal Kuća od srca ima obavezu da izgradi kuću, ali takođe ima i obavezu da pomogne oko porodičnih odnosa. Dogovor između Jelene i Žarka je da pokušaju da pronađu izgubljenog sina i brata pokojne Slavice. Žarko će krenuti u potragu, dok će Jelena ostati na gradilištu da dočeka elemente drugog dela kuće, koju je formirala ekipa Insta doma. Niko iz porodice nije mogao da pomogne oko potrage, jer imaju jako malo informacija gde se nalazi izgubljeni sin i brat. Tako da, sa veoma malo informacija, Žarko kreće u potragu.
Gradilište nosi svoje svakodnevne probleme. Ja mislim da je ovo poslednje. Jeste. Jao, meni je ova rupica s druge strane. Ajde, ajde. Jelo. Molim. Ajde. Mi što smo uradili ovaj donji nivo juče, uradili smo. Dobro. Sad idemo na gornji nivo. Ajde. Gde je Žarko? Treba da skinemo baner. Ja ću da skinem baner. Dobro. Arno, gde je Žarko? Ne, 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 Žarko nije tu. Doći će Žarko, okay. Nije nikakav problem. Znači, ti ćeš da skineš baner? Da, pa ja ću skinem baner. Ajde. Znači, deda, pošto Žarko nije tu, sve ja radim. Odlično. Izgleda kao da mi nešto ne verujete. Ne, sam vam poslao. Znači, nikakav problem. Nije problem. Da se, mogu samo da ga cviknem. Samo ga cviknem. Kako, reši ga ti kako evo, znaš, umeš. Ovde. A ja sam pogrešio skroz, ja? Yes. Branje je odavde 9 km. Au. Ništa, hvala. Prijatno se ne bilje. Pa da, opa, baner. A, pa možda ga pustiš ti dole. Da ga pustim, a? Pusti ga slobodno dole. E, tako. Dobro. Može, može. Ajde, istovarajte onda. Sad nastavljamo. Ajde, da ti pomoći. Kakav problem, hvala. Ajde, pridrži samo... Romeo, zašto nemoj, si Romeo? Nemoj da strmekne odatle. Neće. Nije velika visina, ali nemoj da strmekne. Evo, deda. Tako. Hoćemo da sklonimo ove merdevine da ne smetaju. Može. Može. Ajmo, palimo kamion da radimo. Palimo kamion, radimo! Znači sad desno, levo, levo. I levo, levo, pre nego što izađete na put. Baš. Baš, hvala lepo. Idemo da pravite kuću. Pa da, idemo da vidimo neku situaciju. 37, a? I kako su lepe ove devojčice, ovaj dečak. Evo, vidi, čika me snima, ajde, mnogo ste lepi. Pa i kako su lepi, gle. Joj, lakše bi bilo da betoniram ploču ponovo, mi veruješ. A de, ne mogu da izađem, ovdje sam ušao u ćor sokega, možda ovdje idem u levo. Hajde, racete gore! Let's go! Let's go! Jelo! Molim! I se meni činili ti da ovdje nema dovoljno ovih blokova za zidove. Kako nema, mora da ima. Kako, deda, ne? Ja nešto broja provizorno, ali nešto mi ispada sumnjivo. Čekajte. Mora da ima, ne može da nema. Vi kad ste se isključili, pa ste desno, trebali ste levo da idete za ovu grad. Znači, potpuno sam pogrešio poziciju. Da. Ništa, hvala. Ništa. Sve najbolje. Ajte da mi prebrojimo. Ajde. Ajte. Znači, ovo ovde smo prebrojili. Yes. Ajte. Dođite. Koliko ovde ima? Može, ajmo. Ajde, broj ti. Jeste uspjeli da registrirate za onog čoveka što imao problem? Juče kuća to je bilo što smo gledali za juče. Treba da mu sredite. Potrudit ćemo se. Šta radite, se sunčate? Pa kako sunčanje, vidiš kako to kuća. Dođeš kod nas da vam praviš kuću. Ovidi kako imate vilu, jem. A, vila. Kao? Kako sad? Evo ide sad ovaj. Dobro, a ide? Pun je kamion zidova. Ovo ovde... Ali meni se sve čini da je manje. Meni se sve čim da je manje. Ili me nešto vara. A evo, pogledajte. Dođite, pogledajte. Dobro, dobro. Jel pun? Ali ti meni se čim da je manje. A kad bude sve, onda vidjet ćemo da... Da li će da fali? Dobro, poštovanje. Poštovanje, dobar dan. Ajde malo sednemo minut, dođite. Da vas pitam samo, dođite. Dobro, nije problem. Ma bre, da vas pitam nešto, treba mi, tražim jednog čoveka ovde. Ovo je ozbiljna firma, mislim, ozbiljan to, serijal, pa nije... Ne, ne, sad ja, fali zidovi. Ne, sumnjam ja u to, nego mi se čini, jer, znaš, jer, ja ne sumnjam u vas, nego mi se čini da fali. Tražim čoveka koji se zove Radovan. Koji ne radi da tražiš? To smo vi. Kad svi tražiš Radovana, nema to. Ne, ozbiljno, znate nekog Radovana? Daki, me čuješ? Čujem. Da li postoji mogućnost? Da niste doneli sve zidove? Pa,
Sve je moguće. Dok ne istovarimo, ne mogu da ti kažem tačno. Jesam ti rekao? Ne. Kaže čovek postoji mogućnost, ali dobro to mislim, znači, može da se sredi. Znači da je moja ipak sumnja do neke osnovane. A dobro, deda, sad ćemo da vidimo. Moguće je da smo se zabrojali. Sve najbolje, vidimo se. Hvala na pomoći. Tamo ona pravo ste rekli. Hvala. Evo, deda. Evo. Molim. Aj, što mi se učinilo da nema dovoljno blokova, ali ovaj zid mi nešto dođe kriv, nešto mi... Žarko je nastavio potragu prema uputstvu ljudi ispred prodavnice. Konačno je pomislio da je naišao na pravog Radovana, ali... Mogu da uđem jako da se. Ste dobro, poštovanje. Poštovanje, ja sam Žarko Lazić, a vi ste? Ja sam Dobri Stojković. Dobri Stojković. Dobri Stojković. Dobri Stojković. Aha. Znači, a niste Radovan? Nisam, ja sam Dobri. Žike se vara štanac broj 2. Evo ti imate tablu. Svestan veoma kratkog roka za gradnju, Žarko mora što pre na gradilište. Danas je morao da pronađe Radovana. Jeleni nije ni malo lako samoj na gradilištu, a i po prvi put pravimo kuću iz elemenata, gde ni sama ne zna koliko materijala joj je potrebno. Slušaj, nema bez dede ništa, bre. To je staro, to je okorelo, to je prošlo sito i rešeto i šta deda kaže, to je veki amin. A pogotovo rešeto, jel? Da bome, rešeto, da. Dobro. Dobro, ali ja sam neiskusna što se tiče ovo. Ma, ti će tek da prolaziš, tek će da obgoreveš. Evo, sad ću da odem da prebrojim sve tamo, s druge strane kamiona, pošto se odavde ne vidi. Pa ćemo da vidimo ko je u pravu, a ko nije u pravu. Idi. Znači, ja sam na pogrešnoj adresi. Pa vi ste na pogrešan putu. Ko vi uputio, ne znam. Pa dole mi rekli ljudi u kafani. Ne, ispred prodavnice. Kaže, evo ovde kuće. A ovde u kafanu? Pa ovde dole ispred prodavnice. I poslali me ovde. I ja rekao, vi me čekali tamo ovde u dvorište. Tu baš tu sam naligao, pa rekao, čekaj, tu da sedi malo u lodu. Znači, vi niste Radovan? Nisam. Nemam, bre, pojma, bre, dedani, koliko ima blokovani, koliko treba. Ja... Ja ovo ne mogu bez Žarka. Ja ne mogu bez Žarka, ja niti znam koliko blokova treba, niti znam koja je visina, niti... Nek dođe Žarko, pa nek on vidi, nek objasni dedi da li je dovoljno blokova stiglo ili da li treba još blokova. Ja ovo ne umem i ja ne mogu sama i eto, to je to. Pa šta da ti radim sad? Meni je danas propao dan, nisam našao čovjeka koliko sam trebao. Ništa, da vas ja više ne uznemiravam, vidimo se. Evo to vam posao, evo. Vidimo se nekom drugom priliku. Sve najbolje. Prijatno. Dobro, bate. Sve najbolje. Doviđenja. Doviđenja. Pozdravite suprugu. Eto, bio sam ubeđen da je čovjek Radovan. Ali nije. I danas nisam rešio problem, mora ostanem i sutra. Idem malo da se odmorim negde da... Ako mogu negde da sprenoćim i sutra nastavljam potragu. Novi dan. Žarko je konačno na pravom putu. I minuti ga dele od susreta sa Radovanom, koji je nestao u aferi nestale bebe. A on je deo porodice kojoj gradimo kuću. On je rođeni brat pokojne Slavice, majke Tanje i Vanje kojima gradimo kuću. Rekli su mi, kaže, idi tamo, kaže, u taj pržar. To je lokalna kafana u centru Vranja. Tu ćeš 100% dobiješ, kaže, tačnu adresu gde živi Radovan. Jer sam promašio pre ovog. Otišao sam za ovu Vranjsku banju umesto za Vranj. Jelenu i dalje muči problem sa deda Mladenom, jer on stalno pronalazi neku grešku na gradilištu i zbog toga ima potrebu da pronađe nekoga ko bi joj pomogao. Pomoć je našla u Vladi iz Interfasta. Šta?
šta da mi pomogneš? Šta da mi pomogneš kad su krivi zidovi? Da li su krivi zidovi? Otkud ja znam da li su krivi zidovi? Ajde, majke ti, otkud ja znam da li su krivi zidovi i koliko je što treba da ide gore i kad dolazi krov i da li ne dolazi krov? Pritom nije zezanje. Tam radimo kuću porodici, razumeš? Nije mi... Pa dobro, završili smo sve, završimo i ovo, šta? Pa znam da ćemo završiti, samo nećemo za 31 dan, koliko ja vidim. U želji da pronađe put, Žarko je naišao na trubače koji sigurno znaju gde je osoba koju traži. Pa, ako su zaista krivi zidovi, a Žarko nije tu, kao što deda kaže da su krivi, pritom... Kako ja mogu, ajde sad, kako ja mogu da znam, evo, gledam sad u ovaj zid. Ja sam na kraju otišla s gradilišta. Ajme ti da to proverim. Šta da proverim? Da li su krivi zid? Pa znaš da proverim? Pa znam, to ne znam. A šta ako jesu? Pa onda ćemo, kažemo, ovim gipserima da isprave. A možete ispravi ako je kriv? Može. Ajde. Ajde. Jeli, ali vi meni može pomogniti ili ne možete? Ne znam. Ništa, idem ja dalje. Sve najbolje. Da prođete što bolje, Guči. I ova je ravan. Čudo. Ja vam proveravam samo ovde. I ova je ravan. Šta ti je čudo ova Vaservaga. A inače, možeš da uzmeš i letvu, znaš. I letvom onda izmeriš i... A letva ako je kriva, onda je krivi zid. Krivo sve. Aha. Ovde je pravo. Aha. A kad izađeš tamo, desno ćeš da skreneš i samo naviš imaš tablu. Dobro. Sigurno. Znači pravo pa desno? Pravo, ne prva, nego druga desno. Dobro. Imaš na 100 metara. Dobro. Hvala, brate. Jelo. Molim. Ovamo. Čujem vas. Da nije možda kriv zid? Pa čim ne pokazuje, čim ovo okce nije gde treba da bude, znači nije. Nije ravno. Pa ispravit ćemo ga. Da vidim. Izvolite. Dođite. Pa deda, dole niste približili. Rami! Pravi put je konačno ispred Žarka. Uputili su ga ka kafani Pržar, gde se sakupljaju svi važni Vranjanci koji bi mogli da pomognu i otkriju tačnu adresu. Pržar. Jeste. Da li je ravan zid? Evo nije. Gledaj gde je pobeglo okce. Viš gde je pobeglo okce? Pa pobeglo okce za 2 mm. Nije. Jeste. Ma gde ćeš ti mene da učiš čoveče? Pa ne uči vas, nego ne možeš ti mene da učiš. Znaš ti šta je generacija prošla pre mene? Šta sam sve njih ja naučio? Ne znam šta ste ih naučili, ali... Pa naučio sam ono što treba da naučim. Ja vam samo... A ti sad hoćeš da mi ovde soliš pamet. I onda sam se raspitivao tamo gde je mogo, kaže dođite ovo, kaže dođi u ovu kafanu, ovde, informacija ide iz prve ruke. Iz prve ruke. Jesam u pravu? Jeste. E, i sad sam teo vas da pitam, da li vi možda znate gde je ta adresa? Tako je meni. Kako da ne, samo uživajte, šta će popijemo prvo da... Dobro, ne moram. Adresa je najmanji problem, znači ćemo, znamo sve, su svi... Pa dobro, neko, ajde. Vranje ko Vranje je mali grad, pa tako da se 90% svi znamo, poznajemo se. Jel kriv? Kriv po meni. Kriv? Evo, vidi se ovde. Kriv? Kriv. Edo, profesore, ajde da vidite kako su ravni ostali zidu. Dođite ovde, ajde, dođite. Ajde, vidite. Vidim ja da ste vi domaćini, nego ja imam cajtnot, mi je veliki cajtnot. Sve je okej, 3 minuta, sve, evo, pripremi me malo nešto da vi... Evo. Da sam jezite malo. Pa dobro, ajde. Evo, odmah. Ajde. Jel sam stavila ovo ravno? Jel ravan? Pa nije baš ovde ravno. Držite, gledajte u to jajce, samo da se ja javim. Halo, Žarko. E, jelo, kako ide? Moj, nikako. Nikako. Što? Tako je. Pa kako? Gde si ti? Pa gde sam u Vranju? Gde bi bio, majke ti? Pa si našao čoveka, čoveče? Na dobrom sam putu, još ga nisam našao. Pa na kom si ti dobrom putu, bre? Meni ovde nisu premerili dobro zid. Deda priča da su krivi. Jel me čuješ? Čujem. Ja sam u problemima do guša, tebe nema. Pa su krivi ili nisu? Pa nisu! Drži, sve to još malo pod kontrolom. Evo me, na dobro sam putu da nađem čoveka. Nisam ga još našao. Pa kako da držim pod kontrolom? Znači, koliko
Dobro, gde je taj Žarko uve? Evo, deda, samo moment. Reci mi, kad ćeš dođeš? Kažem ti, na dobro sam putu. Evo ga ovde sad ovaj domaćin u kafani. Moram da prekinem. Ajde, čao. Dobro, ajde požuri, molim te, radi se brzo. Ajde, čao, moram prekinem. Čao, čao, čao. E, niste trebali, stvarno. Ne, ne, neka, neka, samo molim vas. Ja, meni samo treba adresa, nije mi sad, iskreno vam kažem, nije mi ni do jela, ni do pića. Već sam okasnio, debelo. Se ne vidi, samo izvolite. Evo me, deda. Ha? Evo me. Znači, ipak dolazi. Dolazi. Ajde, premerimo ovaj zid. Ajde, ajde. Ajde, da premerimo jedan da valja. Je li ravan? Tu i ovde jeste, ali ovde nije. Bože, majko mila. O, Srbijo! Srbijo, zemljo lepote! Specijalno za kuću srce, da malo uživate vi u vranjskoj muzici. Samo da uživate vi u vranjskoj muzici. Ubiće me ovi na gradilištu. Ne, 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 oči, samo slušajte, ovo je za srce, za dušu. Dobro, deda, kako nije ravan, majku mu poljubim, gledajte gde je jajce. Evo. Jeste, ali ima trbuh ovde koji je prazan. Pa to ja vama malo prepričam za onaj tamo zid. Znači, ne može, to mora da... Ravan zid. Ljudi, ravan zid. Ravan zid. U nadi da će pronaći trag koji ga vodi ka bratu koji je nestao, Žarko nailazi na razne prepreke. Na gradilištu je za to vreme sukob više generacija, koji polako rasteruje radnike. Ravan, deda, gledajte ovde. Gledajte ovde. Jeste tu. Ovde, ali ovde nije. Tu nije. Tu nije. Deda, držite ovo. Držite. Ljudi, ljudi, ljudi. Vlajko! Vlajko! Čekaj, molim te. Čekaj, izvini. Dođi. Izvini, ako je zbog deda i zbog mene što se svađamo, molim te, izvini, nego on zapeo da su krivi zidovi, a ti si sam video da nisu krivi zidovi. I onako kako si mi pokazao, ja gledam ono jajce, brate, stoji ovako, a on meni tvrdi mi da nije. Brate, ja vidim, razumeš? Molim te, nemoj da se ljutiš. Ne bre. Ajde, ako samo da završite. Molim te, nemoj. Ne bre, mi smo za danas završili. Ali ja sam mislio da ćete da mi objasnite da nađem to. Objasnit ćemo, nije problem, dole u centru, pa levo je jedna uličica, ali bilo kog dole kad siđete, svako će vam reći. A ja stvarno se izvinjavam, moram, pošto imam tamo neke goste, moram da odem, da vas pozdravim i sve najbolje. Hvala što ste došli hvala u Vranju. Hvala vama, hvala vam od srca. Sve najbolje. Hvala, vi ste trebali, nije hvala. Hvala, prijatno. Sve vreme sediš čoveku, misliš da zna gde je adresa, on mi kaže idi dole u centar, svi će ti pomognu. Eto koliko mi pomognu. Ostavi me u neobranom grožju, brate mir. A na gradilištu haos, brate. Dobro. Dobro je. Ja sam mislila da si se ne ljutio zato što mi je ovdje kao sad. Ne mogu da se izborim uopšte, ne znam, ni da ćemo da stignemo, ni ništa. Pa ne znaš što kasnije, ovako nikad nije bilo. Pa nije nikad bilo. Da ćemo stići, mi, ostali, svi. Pa znaš šta, 7 dana pred mi donosimo krov. Šta, malo? Boga mi zezna se situacija. Pobegnemo trubače, jako sviraju, fenomenalno. I stvarno me je domaćin ovde ugostio, domaćinski velikog srca. Ali ja moram da pronađem čoveka i moram da se vratim na gradilište, inače će da propadne ovaj projekat. A
Alfoko mi je pomogao, samo mi je rekao, idi u centar, tamo će ti svi pomoći. Pa to znam i sam, domaćine. Nice. Posle sat vremena, Žarko odlazi iz pržara, bez bilo kakve pomoći. Odgovornost ukoliko propadne serijal, najviše nosi on. Već su dva dana izgubljena, a u gradnju kod porodice Bosanac smo krenuli sa 10 dana zaostatka. Za gradnju imamo 21 dan zbog parastosa koji je porodica dala pokojnoj Slavici. Žarko je odlučio da do kraja dana potraži Radovana, pa šta uradi, uradi. Istina koju je shvatila ekipa Interfasta, da se kuća neće završiti, je bolna za sve nas. Morat ćemo da radimo i noću. Ma vidi, nije problem da se radi i noću i danju, ali ja sam u takvom haosu, Žarka nema, ja... Ne znam, ovako nikad nije bilo. Znam. Ova ovde iza kuća. A ko živi tu u 37? Žive otac i sin. Otac i sin. A kako se zove sin? Jer nije Radovan? Ne. Pa ne znali bi vi ste tu prvi komšija. Da, da, sin se zove Saša. Izvini, molite. Ništa. Oprosti, izvini se, Saša, što ste iznamirio. Mislim, po ovoj su meni potpuno dali pogrešnu adresu. Hoćeš da sagradiš kuću za 21 dan. Kad kasniš 10 dana? U novom danu sve stoji. Majstori su odradili svoj deo posla i trenutno se čeka na krov koji dolazi iz elemenata, a za koji nam je potrebno još materijala. Nikada se ekipa Kuće od srca nije našla u ovakvoj situaciji. Da je prošlo ovoliko dana, a da krov nije gotov i veći deo fasade. Danas treba da dođu ljudi koji se bave fasaderskim i molerskim radovima. Firma se zove Happy Color iz Vršca, ali ih još uvek nema. Ani ukućani se ne uključuju u samu gradnju, što nam još više otežava i komplikuje situaciju. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Srećan rad. Pa ako se ovo računa u gradilište, onda... Koga god sretne mi rad. Nije mi težak posao. Nije, a? Nije, nije. Je li dolazio neki Happy Color? Ne. Neka firma, je li dolazila? Ne. Dok ja nisam bila, ne? Nije dolazio niko. Sti dobro. Ona, koliko se može. Koliko se može. Dobro sam ko jela. To možete da pričate od danas, slobodno. Komparacija kad je neko loše. Kako si kao jela? Gde si, Rejko? Šta je, bre, ovo pre prazno gradite? To nema, izgleda se odmara danas. Šta se, bre, odmara kako se odmara? Znaš ti koji dan? Gde si, Jelenka? Svestan da je upropastio dva dana u Vranju, umesto da je bio koristan na gradilištu, Žarko je Jeleni rekao istinu da nije pronašao Radovana i da mu je krivo zbog toga. Sada je svestan da je bilo pogrešno i da nije trebalo da ide za Vranje. Svesni su da ovoga puta misija Kuća od srca neće biti kompletna, upravo iz razloga što nisu pronašli izgubljenog brata. I na taj način ostvarili bar deo sna porodice. Sada je sve ostalo na tome da probaju kuću da završe pre isteka roka. Trenutni i veliki problem je nastao zbog lažne pomoći firme Happy Color iz Vršca. Ne bolje bi ti bilo da proveriš firmu koja je trebala danas da dođe. Ja tebe pitam zašto nije došla ta firma. Znači, firma Happy Color zvali su mene preko Facebook stranice Kuće od srca i rekli su da će da pomogu i danas sam ti rekao da će da dođu. Gde su? Znači, pročitaj kako
ide naša prepiska preko Facebooka. Nas, Kuća od srca i njih, oni su trebali da budu ovde. Pošto, evo šta kažu. Bavimo se izgradnjom molersko-fasadarskih radova i pomogli bi vam da sa vama usrećimo neku porodicu. Mi kažemo hvala na pomoći, ostavite nam ovde vaš broj telefona, rado ćemo vas pozvati kad budemo gradili. Tako je. I oni kažu, ostvarili smo kontakte, srdačan pozdrav ekipi, zovite nas kad treba. Mi ih zovemo, sve se dogovorimo, ja se dogovorim s njima i ostavim da ih Jela pozove i oni sad nisu ovde. Okej, nije tvoja odgovornost nego njihova, nego ti kažem da si možda malo taj broj... Dobro, da je 3, 5, 3, 4 u haosu, sam ali veruj mi, naš u kom sam haosu. O, ajde, Nismo uspeli da ostvarimo taj san, da nađemo brata, šta da radimo. Nema ga, ne postoji. Bar ovo što sam ja tražio, ne postoji. To je to. Kako stoje sad tvoje stvari? Teško će završiti mi ovo. Kako stoje stvari još pre nedelje dana, teško će mi ovo završiti. Pa sad bi trebalo da smisliš kad smo odlučili da im kažemo. Ja. Ti si tela da skvatim. Ja sam kriva za sve. Jesi, jesi. Ajde, ti popravi sve što sam ja. Ajde. Ajde, šta, ovaj ti zid malo krivo. E, Rajko! Ovoj zid uopšte nije kriv. Ne, taj zid je kriv, taj zid je deda Meri. Svi zidovi su pravi. Istinu da neće uspeti da ispuni Slavicin san, da pronađe nestalog brata, Žarko je preneo Rajku. Sada je to prošlost koju ne možemo da vratimo. Ovoga momenta je bitan timski rad da bi se kuća završila. Svi članovi porodice su veoma potrebni. Jelena mi je malo rekla da je primetila slabo zalaganje porodice, u smislu da tu ujak i se slabo uključuje oko pomoći, da nije tu prisutan, da hvata krivine i tako dalje. Da si ti još tu i džene, ali da ovog nema nikako, tako da to nije dobro i ja ću morati da razgovaram s njim već od sutra. Dobro. Da znaš. Mislim, svako za sebe. Dobro, pa nije, ovo radimo za... Snosi posledice i... Svaki je gospodar svog obraza. Bravo, lepo si joj rekao. Sad, ne znam, mislim, radili smo koliko smo mogli. Kad je bilo šta se radi, radilo se. Ali vidiš, slabo napredujemo, znaš. Vidim. To ide, ali nije to još. Ovi momci iz Insta doma su brzo uradili, ali ima tu još mnogo toga da se uradi, znaš. Tako da ja ću s njim da razgovaram i od sutra okrećemo drugi list, dajemo pun gas. I do sad smo davali, a od sutra je potpuno drugačiji list. Nema zezanja i da izguramo ovo do kraja. Ako možemo, ako ne, to je to. Ostavljamo šta smo uradili. Vi nastavljate dalje. Dobro, redu. Znaš, nema ljutnje. Sve je to za ljude. Nema ljutnje. Nema, tamo posle. Vidi i ona kako gviri, joj voli da čuje šta mi priča. Evo me, bre, evo me. Sigurno nemaš neku špijunsku bubicu. Da nema, evo, kako mi gleda. Dođi, što pa, dođi, sedi s nama, ljudi smo, majkom, umil. Jelena polako gubi snagu. Sve joj je teže da prihvati da se kuća neće završiti. Sada je teško biti na gradilištu jer ništa ne funkcioniše. Ajde, glavu gori. Nismo danas imali sreće. Sutra je nov dan. Ču me voliš na sladoled? Hoću, ajde. Na kornet. Ne jedem kornet, na štapiću. Ajde, na štapić. Ajde. Vratio se meni moj žare, srce moje. Ajde, vodim te na štapić. Rajko, vidimo se sutra. Vidimo se. Ćao. Ćao, ćao. Možeš tako da se parkiraš. Kako zanovetaš, majko, rođena. Otvori prozor. Vruće. Pusti me, više kao žena si mi. Pa nego kako? Još jedan prođe dan. Najteže je Rajku, svestan je činjenice da deca nemaju gde da se vrate ako se kuća ne završi. Sada ga još više pritiska osjećaj samoće, jer je odvojen od dece. A od svega što smo hteli da napravimo, dobili smo kuću bez krova.
jedan veliki početak srećnog života se izgleda ovde i završio. Sada tiho kroz dolaskom Žarka, gradilište dobija punu radnu atmosferu. Tu su gipsari iz Mega Gipsa i roloplast Mošić je stigao. Svi su na svojim radnim zadacima. Ajde. Držim, držim. A gde je? Levo, desno? Skroz ovde. Opa. E, dobro, sad idemo. Ti sa one strane, skokni dole. Super, super, super. Samo da se ja izvuči. Sad ga zadrži tu. I pomeri tester. Možeš. Jel možeš na dole? Bože, može. Bravo, Mošići, bravo. Jel moguće da sad radim. Prolazi? Vidiš da bildujem? Ajde, radi, radi, ajde, nemoj da kukaš, samo kukaš. Ko bre kuka? Jao, kao prima dona si, majke. Mile, pusti, žari. Da spustim. Može. Da spusti je dole. A da ne ostati. E, to. Sad lepo. Prva Liga Zapad. Prva Liga Zapad. Još, to volim kad vidim puno gradilište. Bip, bip. Bravo, Jelka, bravo, majstor. Bip, bip. Bravo, majstor. Bravo, majstor. Jel vidiš da je jedini on ovde? Ono što sam ti pričala. Pa gde ti Uljka? Gde ti je Rajko? Pogledaj, svi smo nagradili što njih nema. Samo deda, njih dvojca, ništa. I to je ono što sam ja tebi rekla. Nema. Firma jaka kod crna zemlja. Hoću ti kažem... Da, da, ma jasno mi je sve. Kao crna zemlja. A šta je jaka zemlja? Jer ja sam mislila kad sam bila sama, da neće mene da ispoštuju, razumeš, kao žensko, jela, znaš, ipak si ti tu. Ma jok bre, evo ti si tu, gde su mi dvojice? Šta vi radi? Pije kafu? Šta radi? Ne znam. I gde je Ujka i gde to radimo za decu i gde to? Najedi. Što se mene tiče, to je za mene skandal. Skandal. Ti sad... Nije dobro. Nije dobro. Znam je to. Ajde, radimo! Ajmo, deda! Spusti, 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 spusti. Samo sekund, samo sekund. Da li imaš nameru da razgovaraš s ovim ljudima da nam se priključe? Jer mi ovo nećemo završiti bez radne snage. Gde je Rajko? Gde je Ujka? Rekao si da ćeš razgovarati s njim. Razgovarat ću. I ajde da vidim prvo s dedom da sazovem taj sastanak zajedno, da vidim šta on misli, da li on zadovolja kako mi radi. Baš ću to da vidim. Da. Da, da, ništa, ništa ne pada čas. Najteže u serijalu Kuća od srca je kada porodica kojoj se gradi kuća dovoljno ne učestvuje u samim radovima. Tada svi koji rade gube volju i sve ide teže. Ovaj problem mora brzo da se rešava, inače će deca ostati bez krova nad glavom, što bi za njih bilo pogubno, kao i za Rajka. Ovaj gubitak ne bi izdržali posle svih gubitaka koje su doživeli. Vreme je da se neke stvari promene i za to nema više vremena. I u celoj toj priči, Jela mi kaže i mi smo zadovoljni vama, ali nismo zadovoljni zalaganjem Rajka. Deluje nam da Rajko slabo radi, da se slabo zalaže i nismo zadovoljni zalaganjem Zorana, vašeg sina. Ja ne znam šta da im radim, ne znam šta da vam kažem. Ja se trudim, ja utičem na ih. Da. Ja utičem na ih i opet ću da utičem. Da. Eto. I... Pa ću ja ću sa njima da obavim razgovor. E, mogu ja da sazovem jedan sastanak da i vi budete prisutni sad? Može, zašto? I da svi se mi... Može, pa zašto da ne, da se izdogovaramo sve. Dogovor sve čini. Ajde, ajde. Sada je moment da se svi pogledaju u lice i da kažu šta ko misli o serijalu Kuća od srca. Sada treba imati debeo obraz i priznati koliko je ko radio. Ekipa serijala Kuća od srca je tu svakoga dana. Kamere su uključene i zna se koliko je ko radio. Tu nema laži. Ja sam se sada dogovorio da mi održim jedan sastanak povodom priče koju smo započeli, da bi uozbiljili ceo posao i da bi ovo završili do kraja. Deda, vi zovite Rajka, ja čekam tamo. Dobro. Ti idi po Zorana. Dobro. I dovoditi ih vamo na poziciju. Ja mislim da je Zoran gore u sobi. Verovatno. Ajde, ja čekam. Možda odmah. Odmah, odmah. Naći ću ga. Ajde, idite. Evo, sad ću ja. Ajde. Rajko! Ej, ajde, imamo sad mi kadar. Imamo nek što se dogovorimo.
Zoki, Jela je. Zoki, ajde dole samo na sastanak. Na sastanak. Ajde. Ajde, rekao čovjek, sad će joj, idemo. Vreme je za, da tako kažem, obračun sa porodicom i da vidim šta oni misle i da li hoće da se trgnu da završimo u kuću ili neće. Ovdje ih čekam. A, ste stigli, aj sedite. Stigli smo. Ajde. E, gde si, Zuki? Tu smo svi. Jesmo. E, dobro. Tu oko kockastog stola, što bi se reklo. Sastanak oko kockastog stola. Morao sam da se ovdje okupim, da porazgovaramo, jer bliži nam se kraj, a bojim se da smo premašili mnogo dana, ništa nismo uradili i plašim se da nećemo uspjeti završiti kuću do kraja zbog raznih okolnosti koje su bile na početku i koje su se dešavali kroz ceo serijal, tako da sam morao da s vama porazgovaram i da vam kažem kako stoje stvari. Čini mi se i to me jako boli, a to je što mislim da vi niste ozbiljno shvatili ovaj serijal i što čini mi se da vi niste razumeli da nam je ovde potreban svaki čovjek da bukvalno pogine na gradilištu u to vreme koliko smo mi ovde. I zbog toga i jesu ovakve stvari kakve jesu na gradilištu i zbog toga i sve možda kuće i ne završi. Rajko, tebi su ljudi obećavali tu GSP, milion ljudi, la la la, tra la la. Na kraju jedan čovjek koji ti je dva pomagali. Ljudi mogu, ne mogu, mogu, ne mogu. Sve ja to razumem, posao, obaveza, porodica, sve ja to razumem. Ali ovo je bila jedinstvena prilika da se tebi napravi kuća, u stvari ne tebi, nego Tanji i Vanji. I kroz njih i tebi, naravno, da živite kao jedna srećna porodica. Ujko, brate, ja ne znam šta je s tobom. Ako i vi nemate jednaku volju i želju napravimo, nema šta se napravimo. Jedini ko ovde nešto radi i koji je po ceo dan na gradilištu je deda, brate. Ja dedu stalno viđam tu, deda je stalno tu, bre. Čovjek ima skoro 80 godina. Ajde uradimo da izguramo ovo do kraja, ako ćemo da izguramo do kraja. Ako nećemo, brate, kažete, nećemo, se spakujemo i idemo. Ne mogu ja da se petljam tamo sa njima kad ljudi dolaze, rade svoj posao i nema potrebe. Da li je Ujak pokazao svoje pravo lice i da li brine o deci pokojne sestre? Plašim se da hiljade i hiljade eura koje su uložene od strane Knaufa i naravno iza ruke majstora mogu da budu bačene u jednoj sekundi. Kašnjenje krova nas je skupo koštalo. Koliko je jako ovo sunce, zašto je ovako? A pa da, jako je sunce zato što nemamo krov. Jeleni, ne smete da kažete da će krov da bude za dva dana, nego da danas dolazi. Kako ti ne razumeš da ti uopšte nisi lagao mene? Nego si lagao naše devojčice. Da li je prevelika želja da se kuća završi, Jelenu koštala zdravlja? Gazda mi nije tu, ja sam ovdje samo ga minjam. A što meni ne sme kaži na telefon, evo mora tebi to. Jel može? Ne mogu. Ni 20. A ko vas je poslao, meni ne mogu. Da li će mala količina materijala koji nedostaje ostaviti porodicu Bosanac bez krova nad glavom? Ništa, bila sam kod devojčica. I? Jesi im rekla da nećemo uspjeti završiti kuću. Da li će iscrpljenost i umor u ekipi biti od presudnog značaja da se završi kuća?